U vremenu koje dolazi i ta reforma koju ćemo preduzeti javnog sektora ne podrazumeva samo puko ukidanje parazitskih institucija, agencija i fondova koje ničim ne poboljšavaju makroekonomske performanse ove zemlje, ali značajno troše budžetska sredstva. To će sigurno značiti, verujte mi, i jedan intenzivan rad na ukidanju besmislenih i bespotrebnih komplikovanih administrativnih procedura. Mi nismo zaboravili na predizborno obećanje formiranja Kancelarije za brze odgovore, ali Kancelarija za brze odgovore, ponavljam po ko zna koji put, nije ono što su poneki bukvalno shvatili, prekračite kancelariju i otvorite je. To podrazumeva izmenu niza sistemskih zakona kako bi zaista strani investitori mogli na jednom šalteru brzo i efikasno, bez ikakvih uslovljavanja, procenata, ponižavanja, da dobiju papire i da mogu da ostvare svoje poslovne rezultate. Kompletan ekonomski program će biti usmeren i to je to resetovanje ili radikalan zaokret sa postojećom ekonomskom politikom, bit će usmeren ka otvaranju novih radnih mesta. Inflacija, budžetski deficit, sve će to sanirati. Prvi prioritetni problem srpske ekonomije, a samim tim Srpske napredne stranke kao stožene ovoj vladi, jest otvaranje novih radnih mesta kojih nema bez privlačenja stranih direktnih investicija, a njih neće biti u neuređenom društvenom i privrednom ambijentu. Ukidanje bespotrebnih i komplikovanih administrativnih procedura, ukidanje bespotrebnih agencija, fondova i drugih institucija koji troše budžetska sredstva, bolja naplata poreza, dakle nastavak reforme poreske uprave i njene efikasnosti u smislu naplate poreza, legalizacija sive ekonomije, su samo neki od kratkoročnih koraka koji će uticati na saniranje budžeta. Ako nešto bude dovelo do prevremenih izbora, to će biti nespremnost koalicionih partnera da urade sve ono što smo mi, da nas prate. Mi smo prihvatili da budemo lokomotiva ove vlade i ovoga društva. To je ogromna odgovornost, onog da vam kažem. Prihvatiti sada odgovornost, mnogo je lagodnije biti u opoziciji, ali ako se bavite politikom, ako već jeste politička stranka, onda zaista oni najbolji i oni najjače se prepoznaju upravo što potencijalne opasnosti vide kao šansu, kao mogućnost, a ne kao nešto što će im sniziti politički rejting ili ih eventualno oterati u opoziciji. Mi smo bili u opoziciji i navikli smo i na takav život. Ko može bolje, ko može više, neka mu građani povere poverenje i zaista vreme je da se u Srbiji i na taj način uozbilji politička scena. Da nam predizborne kampanje ne budu toliko prljave, toliko neprofesionalne, toliko nedemokratske, tu posebno mislim i na pojedine medije, gospodo novinari, sećate se i sami čega je svega bilo u maju i aprilu prošle godine, da zaista u jednoj kratkoj, ne mnogo skupoj predizbornoj kampanji razrešimo dilemu hoće li Srbija u 20. ponovo ili da ozbiljno zakorača u 21. vek. Kada je reforma javne uprave u pitanju, to je dosta rastegljiv pojam, jer to podrazumeva i restrukturiranje 179 preduzeća u restrukturiranju, odnosno rešavanje problema 179 preduzeća u restrukturiranju sa 55.000 zaposlenih, gde je predviđena jedna mera od, ako se ne varam, 300 eura po godini radnog staža za oko 770 ljudi koji rade u tim preduzećima i to je oročeno sa 30.6.2014. godine. Što se tiče izrade, ja moram da priznam, a priznat ćete i vi, da ako je nešto taloženo i gurano po tepih 12. godina, sada preseći preko noći bi bilo još neodgovornije. Koliko god da nije do sada rešavano, rešiti odjednom da se ukine 100 agencija bez ekonomske analize tih agencija, bez analize koliko nam možda neka od njih je i neophodna da bi bili kompatibilni sa evropskim zakonodavstvom, bez analize šta sa tim ljudima, jer mi imamo dosta situacija da veliki broj državnih ministarstava i javnih preduzeća imaju manjak kvalitetnih kompetentnih kadrova, dok na drugoj strani u agencijama ima viška. Dakle, taj program i taj plan koji će uraditi Srpska napredna stranka će biti sigurno i rigorozan i bolan, odmah da vam kažem, i potpuno beskompromisan. Srpska napredna stranka i kad je formirana ova vlada i u toku rada njenog je pravila samo one kompromise koji su možda bili i na uštrb nerealizacije svog predizbornog programa, ali su bili na dobrobit svih građana Republike Srbije. Tamo gde ne bude
bilo koristi za srpsku privredu i za srpsko društvo, kompromisa neće biti. To vam najodgovornije kažem, makar cena bila i ti nama nimalo dragi izbori koji su skupi, ali su i najskuplji izbori jeftiniji od odlaganja reformi, od zatvaranja očiju i guranja problema po tepih. Kada kažemo u merama da želimo da izjednačimo plate u realnom i javnom sektoru, ne mislimo da pravimo uravnilovku, odmah da se razumemo. Pogrešno je shvaćena interpretacija ministra Dinkića da hoće sad neko da uravnoteži plate, ali priznaćete, nije ni pošteno, nije ni realno, nije ni moralno da 300 ili 380 ili 60 hiljada ljudi zaposlenih u realnom sektoru koji stvaraju novu vrednost hrani blizu 4 miliona izdržavanih ljudi, nezaposlenih, penzionera, socijala, zdravstvo, odbrana, a pritom onih 600 hiljada zaposlenih u javnom sektoru koji izdržava ovih 380 hiljada imaju 30% veću platu od njih. Nije realno, nije održivo, nije moralno i verujte mi, nećete naći zemlju u Evropi, pa možda i u svetu, gde postoji takav paradoks. Dakle, fleksibilizacijom zakona o radu hoćemo da omogućimo da neradnici vrlo lako, bez mnogo priče, po jasno definisanom slovu zakona, lete sa posla. Puno je onih vrednih koji bi da rade, a čame na birojima za zapošljavanje, da fleksibilizacijom radne snage ne stvorimo mogućnost za otpuštanjem, ali u javnom sektoru da se postave normativi, podignu lestvice, ko ih ne bude ispoštovao, mora će sebi da traži neki drugi izvor prihoda, sigurno više lančarenja u javnoj upravi neće biti. Ekonomski savez Srpske napredne stranke daje punu podršku vladi Republike Srbije u preduzimanju mera na konsolidaciji javnih finansija, odnosno budžetskog deficita, a posebno odluci vlade Srbije da ne proda najveću domaću kompaniju Telekom, čime je, po mišljenju Ekonomskog saveta, po prvi put na najvišem nivou napravljen raskid sa 12-godišnjom politikom gašanja požara rasprodajom najvrednije državne imovine. Ovakva odluka vlade, inicirana njenim predsednikom Srpske napredne stranke i prvim potpredsednikom vlade, gospodina Aleksandra Vučića, zapravo najbolje pokazuje i demonstrira odlučnost Srpske napredne stranke da realizuje svoja predizborna obećanja, ali i ponavljam da napravi radikalan zaokret u ekonomskoj politici u smislu napuštanja politike prodaj, pozajmi, potroši, prekomerne potrošnje, prekomernog zaduživanja i merama ekonomske politike favorizovanja uvoza, odnosno onih grana delatnosti u uslugama i tercijarnom sektoru, a da se investicije, posebno javne, preusmere u proizvodnju. Mi smo uveli jedan, da tako kažem, sigurno novinu na srpskoj političkoj sceni. Neko će zabeležiti da je to prva vlada posle 50 godina koja ima svakih 6 meseci proveru onoga što je urađeno. Dakle, čim prođe 28. nismo zaboravili proveru rada svih direktora javnih preduzeća, ministara, bit će javna provera i vidjet ćete svi koji su se ogrešili ili nisu ispunili inače visoko postavljene lestvice, oni će da odu. I to će biti najbolji dokaz da ako već sečemo u svojim redovima, onda tražimo i od koalicionih partnera i od građana da i oni, građana, mislim pre svega na javna preduzeća i na one koji troše budžetska sredstva, jer građani su zaista dovoljno iscrpljeni i da ne misle da je ovo ispravan put, sigurno ne bismo imali ni 50% u Zemunu i sigurno ne bismo imali ovako visoku popularnost našeg lidera.